Ja sam Božidar Šiljegović, predsjednik sam pokreta Građansko-ekonomski progres. Mi smo pokret koji zastupa kvalitet i kulturu stanovanja, podstičemo pravnu državu, razvoj nacionalne ekonomije, razvoj lokalne uprave, razvoj sela, razvoj i status i mogućnost života ratnog veterana. Znači, ratni veterani ovde u Srbiji su izgubili svaki status, treba da budu proglašeni, da budu počasni građani, da se uhlebe na svim poljima kao njihove porodice. Mi smo doneli odluku juče na našoj skupštini da podržimo skup koji će biti sutra 17. 2. od 11 časova ispred Narodne skupštine. Smatramo da ima puno razloga zbog čega mi treba da podržimo taj skup. Evo, ja ću da navedem neke. A svako neka ispred sebe stane i neka razmisli da li treba da izađe ili ne treba da izađe. Verujte mi da je sve bolje od ovoga svega što nam obećava Aleksandar Vučić. U posljednjih 7-8 kampanja je puno toga obećao, svega toga on ništa nije uradio. Sve što je uradio to je bilo protiv interesa naših ukućana, naše dece, naše budućnosti i života i budućnosti države Srbije. Evo, navešću najvitalnije stvari. U porodilištama nestaju deca, ništa se nije rešilo. Kriminal je u stravičnom porastu u Srbiji, ništa se nije rešilo. U Donbasu pretežno je stanovništvo pravoslavno, odnosno srpsko, što ljudi verovatno i ne znaju. To su naši doseljenici koji su došli u 18. i 19. veku. Ova država je proglasila sve nas da smo teroristi koji bi se prijavili da branimo naše Srbe i našu braću koja su ugrožena od fašista iz Ukrajine. Proglasili su da treba da se odreknemo Kosova, jer NATO pakt ove godine Evropska unija planira da se mi kao Srbi i kao Srbija odreknemo Kosova, a oni će nas proglasiti da smo genocidan narod i da plaćamo ratnu odštetu za ono što su nama oni u obavezi da plate. Drugo, zdravstvene ustanove, Ministarstvo zdravlja ima obavezu da štiti po Hipokratovoj zakletvi nas građane. Oni su nam davali neke substance u krvotok, a nisu ustanovili šta je to. Narod nam umire. Omladina nema od čega da živi, otiše u inostranstvo. Omladina da bude sluga Zapadu, a ovde nam je doveo belosvetski ološ. Doveo nam je ljude iz Afrike. Afrika je najbogatiji kontinent u svetu. I oni tamo odande dolaze ovde. Čudno, malo čudno. Znači, molim vas lepo, pozivam vas sve da dođete sutra, 17. u 11 časova ispred Narodne skupštine, da se okupimo i da smenimo i Vučića i ovaj nakaradni sistem. Oni su izgubili legitimitet 16.6.2020. godine i oni nemaju legitimitet. Oni sve što rade, to je sve protivustavno i protivzakonito i pod diktatu Zapada. Znači, pozivam vas sutra, 17. ispred Narodne skupštine od 11 časova dođite da odbranimo naše porodice, budućnost i život naše Srbije. Živeli!